Pa jeste, lepo ste to rekli, da se vratimo na lepa stara vremena, na igrače koji su igrali i Geci, Borbek, na turnir koje je znala cela Srbija. I tu smo mi svi zavoljeli mali futbal i tu se rodila ideja da se formira klub malog futbala Pirot, gde bi naši igrači, pirotski igrači, pokazali svoj talenat i prevashodno klub je pravljen sa ljubavlju, znači mojom velikom ljubavlju, da svi koji, a Pirot je rasadnik talenata, svi koji znaju da igraju i koji koji su želeli da učestvuju u tome, imali su priliku da pokažu i sigurno smo i pokazivali mnogo dobrih rezultata. Prvi godina bilo je teško, prvi 5-6 godina smo se mučili, znači kad smo osnivali klub imali smo podršku grada, naravno sa sadašnjim gradonačelnikom, tadašnjim predsednikom Vladanom Vasićem, zajedno smo uz njegovu podršku smo formirali klub. Tražio sam izričito da bude predsednik Saša Jovanović, koji je odlično vodio klub do sad, dok nije dao ostavku zbog privatnih obaveza, nije mogao da učestvuje u poslednje vreme u radu kluba. Lepo je to funkcionisalo i sad funkcioniše. Mislim da smo postigli jedan od najvećih rezultata u ekipnom sportu u Pirotu. Mislim, 4 godine smo bili prvoligaši, stalna borba za ulazak ili opstanak u prvoj ligi. Mnogo dobrih igrača je bilo, to je bio klub za primer, nikakvih finansijskih problema, puna hala uvek. Puna hala uvek. Ne kažem, u posljednje vreme nismo bili na nivou na kome treba da budemo. Dobro, ali to su vremena kroz koja se prolazi, igrači počeli da rade, neki prestali da igraju i tako dalje. Kad je, da se podsjetimo, kad je registrovan klub? Klub je registrovan 2006. 29. Prvi predsednik bio je Saša Jovanović. Ja sam bio osnivač, pokojni Boba Marinković, i Bojan Božić je u osnivačkoj skupštini. Mi smo formirali klub, ja sam bio začetnik, moram to da kažem, ostali su podržali i hvala im na tome. Igrače smo skupili, znali su svi koji će da igraju, to smo imali spisak i eto, doveli smo, posle su dolazili još igrače, dovodili smo igrače koji su birani, da kažem, i po fudbalskim, ali i po ljudskim kvalitetima. Treba reći i to, da osim što je postao prvi tim, vi ste napravili pravi rasadnik fudbalera, dečaka koji su radili kod vas, imali ste ih više nego Radnički i veoma korektno tu decu davali Radničkom, tako da mnogi od onih koji su pod vašom rukom kao mališani počeli da igraju mali fudbal u klubu za mali fudbal, postali su kasnije afirmisani igrači u Radničkom, što je još jedan detalj. Dakle, igraju prvi tim, ali ste brinuli i o mladim, da tako kažem, pokolenju. Pa jeste, ja sam se opredelio, znači dok su drugi moji drugari opredelili se za rad u nekim firmama, u Tigru, u nekim javnim preduzećima, ja sam se opredelio sam se za rad u sportu, da budem trener, to volim, volim da radim sa decom, volim da radim sa seniorima, onda sam bio opredeljen, mislim da imam dobar pristup, da sa decom odlično komuniciram. E, tu su se pojavljivali talenti gde smo mi radili u početku i uključivali su se igrači, to je funkcionisalo odlično, pomagali smo, kad je bila školica, je bila besplatna i dolazili su roditelji, bilo je puno dece koji su uživali onome što radimo, ne samo ja, pomagali su tu dosta trenera i dan danas pomaže, znači Bojan Božić, Nikola Božić je sada u školi i tu radimo odličan posao i nama je cilj da što više dece zavole fudbal i da jednostavno Radnički od nas dobije kvalitetnu decu i samo da nastave dalje razvoj.